Dobar dan, ja sam u tehničkoj školi i moram kažem prvo jedan utisak, s obzirom da godinama pratim ove izbore, da u biračkim odborima, za razliku od ranijih godina, sedi mlad svet. Znate, ono, mlad, lep i pametan svet, to će naši posetioci portala i videti. I to je dobro za generacije koje dolaze da učestvuju u ovim izborima, naravno na ovakav način, a naravno da učestvuju u izborima i što se glasanja tiče. Sad ćemo proverimo kakav je odziv. Kraj mene je mlada dama koju ću najprej zamoliti, a mi kaže kako se zove. Ja sam Marija. Marija, pošto je prezime, kaže? Nikolić. Marija? Marija Nikolić. Marija Nikolić. Vi ste na biračkom mestu? Broj 28. Za sada glasanje protiče regularno. Do sad je izašlo 268 birača. Od broja upisanih? Od 1060. 1060. Koliko 200? 268. To je sad procenat neki? Preko 20%. Oko 20%. Da. Vidim dosta mladog sveta. Da, da, da. Slažete se dobro? Slažemo se. Je li bilo neki problema? Nije bilo problema. Sve među vama ne, a što se tiče birača? Ni među biračima. Sve imate ono, regularno. Oni koji ne mogu da dođu, jeste stvari? Imali smo jednog, znači, to je 11 sati treba da se prijavi, ko ne može da izađe na biračko mesto, i ekipa naša u sastavu od 3 člana ide na adresu kućnu i tu se radi. Jesu dolazili ovi namršteni kontrolori ili nisu? Za sada nisu. Za sada nisu. I bolje da vam ne dolaze. Nadam se. Vama hvala, evo i mladog gospodina. Dobar dan, ja sam u biračkom mestu broj 27 i do pola jedan je od 950 ljudi izašlo oko 200, znači nekih 20% nije bilo nikakvih nepravilnosti, nismo imali izlaske zbog ovih ljudi koji ne mogu da dođu, sve u najboljem redu. Ništa nije bilo prigovora? Ništa nije bilo, ja sam zvao nekoliko puta gospodo iz opštine zbog nekih pitanja i nedoumica, sve regularno i sve smo razjasnili. Dobro, ovo je inače Tigra u naselju, tako ili? Tako, mislim, ja da se zove se izborno mesto, izborna jedinica Milentije Popović, tehnička škola, ali glasuju ljudi iz Tigra u naselju, iz Tijabra. Da. Ekipa radi korektno, nema problema? Sasvim korektno, uglavnom su mladi ljudi, to potvrđuju. Svi imaju dokumentaciju koja je potrebna? Tako je, apsolutno. Dakle, sve okej? Sve okej.